einige Polizeistellen. Ne? Već ko ne dozvoljava tako da već ja se vratio, ali odavde može. Evo pogledajte, ovo su tri koje su bile, a sinoć, noćas, ne znam kad, evo je, vidite belo ovo. Ova cisterna koja curi je takođe tu. Doći će auto cisterne i sve koje su pale će istočiti. Evo je. Pokušat ću da uveličam. Vidite ovo belo. Ispod ovog crnog kruga. Tu je amonijak. Znači, to je jedno. Druga, treća, četvrta. I policija. Ova dizelka koju sam video, otišla je da doveze Petra.